tebi izgledao posebno ovaj meč? Pa hvala puno. Kao prvo, znali smo da neće biti lako, da moramo da uđemo u utakmicu jako, da od samog starta nametnemo svoj ritam igre, i ja sam vrlo sretna što smo mi ovo uspeli da dobijemo i osvojimo bronzu. Moramo nekako iz svog ugla da se osvrnemo i na celokupan nastup na Evropskom prvenstvu i čitave reprezentacije, ali i tvoj. Imala si veliku podršku, naravno, publike, ali i devojaka sa klupe. Koliko je tebi to značilo? Izgleda kao da si se potpuno uklopila u ovaj tim. Pa naravno da je bitno. Meni je jako drago da sam se lepo uklopila u ceo tim. Posebno mi je drago što su me podržavali od samog starta, ne samo priprema, nego i prvenstva. Tako da im veoma hvala na tome. Osim bronze, izborile ste mesto na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre u Tokiju. Šta možemo da očekujemo od ovog tima na velikim takmičenjima u budućnosti? Pa dobro, to nam je bio cilj, da prvo uđemo u šest ekipa da bi se takmičili na olimpijskim igrama, naravno kvalifikacioni turnir. Ja se nadam da ćemo ostati oko borbeni i da ćemo i tamo imati lepe rezultate. Hvala ti puno. Hvala vam.